15. i 16. februar su jedni od najbitnijih datuma u političkom, kulturnom i istorijskom kalendaru Srbije. Pored toga što je Dan državnosti, on je i Dan ustavnosti Srbije, kao i Dan sećanja na početak Prvog srpskog ustanka. Pošto su sreda i četvrtak neradni dani, hteli smo da proverimo da li su Staropazovčani uzeli i slobodan petak i isplanirali putovanje. Sad sam trenutno prehlađena pa ne idem nigde. Ne, bio sam sad na Zlatiboru 5 dana i sad će biti gužet. Za praznike, vidjet ću. Ne, imamo dosta da učimo. Ne, bit ćemo kući sa bebama. Ne idem nigde, tu sam u stanu. Pazovi, naše lepo je, prijatno je Pazovi. Ne putujem pošto i slavim slavu. Odgovori u našoj anketi su skoro svi bili odlični, ali činjenica je da će većina Srba iskoristiti mini odmor i pobeći na trenutak od obaveza. Direktorka turističke agencije Odisej, Zorica Pantović, istakle je da imaju dosta izdatih aranžmana za sretenje. Najpopularnija destinacija je Italija, dok se po Srbiji uglavnom putuje u sopstvenoj režiji. Toliko interesantna i toliko toga ima da pruži i da zadivi naše putnike da smo se mi ovaj put odlučili za Toskanu. Znači, obilazi se Firenca, Siena, San Gimignano, Pisa, Biser. Znači, Biser i Toskane. Najpovoljnije su naravno izleti. Oni se kreću negde oko 2.500 i tako dalje, pa nadalje. Zatim Sarajevo, znači Bosna i Hercegovina, Sarajevo, Trebinje, to su najpovoljnije destinacije. Zatim, znači, ide Prag, to je u istom ragu, Prag, Istanbul, Beč i tako dalje. Najskuplja destinacija za predstojeće praznike je Andaluzija u Španiji, dok su jednodnevni i dvodnevni izleti najjeftiniji, a onome ko ima manji budžet također mogu pružiti divan odmor i uživanje.